Znači, dobrodošli na naš novi video. Da vam ja kažem sad jednu stvar od Konzuma i Konzum Ekspresa. Potrošili smo 20 eura. Pitate se šta smo kupili za 20 eura? 5 kila šećera, pol kile mesa mjereno i kilu maslice. Evo ga. I kilu maslice. Da. Evo da vidite vrećicu. Evo ga. A sad ćemo pokazati. Šta je to kupljeno za pola, za 20 eura? Za 20 eura smo kupljeni. Pol kile mesa. Ja smo dobro potvorili mesmo. Evo, meso. Kupili smo kilo masti, evo, sad ću vam malo zoomirati da vidite. Evo ga, to smo kupili. Evo ga, to smo kupili. Kupili smo... Kupili smo 5 kila šećera. To smo kupili. Kupili smo još. Zapravo 4, jednu imamo već. U ovom našoj moćnici, što bi rekli, master šefu. Znači... 5 kila šećera. Ok, dobro, hajde 5. Tamo je 6. I ovo sve je ukupno. Ovo sve ukupno smo platili 20 eur. I to je 5 vožnja. Da. Dostava zapravo. Znači u 20... Dobro, to nije njihov kombi, pa onda je to jasno da je... To vam dostavlja inače, tako znate. Prva stvar, više ne košta njihov prijevoz nego same stvari. I sad moramo biti kratki i jasni. Izlazak u dućan vam nije dosta 100 kuna ili 10 eura ili 30 eura. Znači 30 eura je negdje 200 kuna, 230 kuna. Evo u 20 eura, 150 kuna, prevedeno na hrvatski, platili smo ovo. Ja ne znam ko je tu lud, ko je tu više pametan. Stvarno, čovjek kad gleda u nekim stvarima i u nekim rezolucijama, izgleda da je Hrvatska za mladu obitelj jako skupa. I onda nije ni čudo da mlada obitelj bježi van. Makar svi pričaju, van je duplo skuplje ovo ono, mislim da ne. Mislim da ne, jedino je to kod nas tako kak je, a bože moj. Eto, ovo je kratak video, za sada. Tako je, šefe, slažem se s tobom, evo ti vidiš kako ja ću maknuti ovo. Tako da, ne znam šta bi čovjek više rekao na to sve, eto, to je to što je, ne znam, radit ćemo od ovog mesa, valjda, pljeskavice. Ti imaš češnjaka, vidio sam tom u frižideru. Da, nadam se da nije propao. Da, i to je to, eto ljude, dragi, to je kratak video, 4 minute će najviše trajati, 5 najviše. To smo vam htjeli pokazati, to je znači Konzum. Dostava... Ekspres. Ekspres dostava, znači to je ovo. Evo. Znači, evo da svi bolje vidite u kameru šta smo mi kupili za 20 eura. Evo ga. Za 20 eura ovoliko. Pa kad izađe ovaj video, lijepo vas molim, komentirajte malo stvari, ali eto. Mi živimo na periferiji, što bi se rekao, kad nam treba na bilo koji dućan, treba nam barem 15 minuta. Pješi. Znači, ako nekaj hoćemo, moramo ili uzeti Konzum klik,
ili njihovu dostavu koja je 5 eura, eto, kratko i jasno, eto, eto i šef se stisla. Da, ako... Da, eto. Ako je ružno vrijeme kod danas, pa hoćemo nešto na brzinu uzeti. Da. Da. Evo ga, kaj hoćeš i šećer. Evo ga, gledaj šećer. Ajde, otvor ga. Ajde. Da. Nemoj mu dva put reći. Ajde, otvori ga. Daj. Nemamo zapisati. Evo ljudi. Prosipat će sve, nemoj. Kaj ima veze, no? Jel imamo, imamo četiri žive, ne? Ajde, otvori taj šećer. Ivane, nemoj, dođeđem pad. Pusti, nemoj ti Ivane. Pusti, nek padna, kaj sad? Ne, strpat će ga usta, nemoj. Ajde, otvori ga. Nemoj ga crpati u usta, nego ga otvori. Nemoj ga ti otvarati, on ne ga otvori. Strpat će ga u usta i propućit će veću. I sipat će ga vanđu. Pa dobro, imamo Cezara, bude usisao, šta? Da. Eto, ljudi, toliko za sada. I da, danas konačno krećemo u... negdje oko 19 sati, prva priča konačno, idemo sa pričom, čitat ću... 7 sati ćemo probati, vidjet ćemo kako će biti malo sad složen, u pola 6 mora jest. Tako je, oko tako računajte, oko 7 sati će početi prva priča i probat ćemo je snimiti u više tura, pa će ići dva videa na dan, jedna ide za uspavanka, za klince, a druga će ići najnormalni video, da tada vi se vidimo u idućim videima. Pratite nas, šerajte, ne znam kaj bi više drugo rekao, i to je to, a do tada uživajte. Lijep pozdrav. Ćao.